Basnopisac Ezop. Magarac u lavljoj koži. Magarcu je dosadilo da stalno nosi tovar. Nađe negde lavlju kožu, zamota se u nju i pođe plašiti sve što pred njega izađe. Domaće životinje se preplaše i razbežaše na sve strane. Ljudi se zabrinu, uzmu oružje, pa izađu da vide kakva je to napast rasterala njihove životinje. Magarac se prevari, pa poče da njače. Ljudi se najpre zbuniše kad čuše magareći glas. Ali onda ispod lavlje kože ugledaše i magareće uši. Ostave oružje, a uzmu motke i pruteve, opkole magarca, skinu mu lavlju kožu, pa ga nauče pameti. Dositej Obradović iznosi naravoučenije basne. Hvaleći se pred jačima, često bivamo poniženi. Trebamo biti zadovoljni onim što imamo i biti ponosni na ono što jesmo. A najvažnije od svega je da sebe gradimo i izgrađujemo i budemo što bolji ljudi. Razmisli gde je to magarac pogrešio i šta je on pogrešno uradio. Zašto je uopšte želeo da uplaši sve te životinje i ljude? Hvala vam što ste i danas poslušali basnu koju sam vam čitala. Ako vam se svideo video, obavezno ga zasvidite i zapratite moj kanal. Pratite me i na Instagramu i Facebooku. Ako imate neku posebnu želju da vam pročitam nešto što ste vi odabrali, slobodno mi pišite i pogledajte adresu u opisu videa. Do sledeće priče, bajke, basne ili pesme, budite mi dobro. Zdravo!